Liga. Drži, guraj kad ideš. Sve dobro. Guraj malo, treba. Gaj guraj malo prema. Uhvati jednak. Ima da uvati. Znaš šta? Odi ondale. Evo sad će da oni ići. Hajde. Up. Ja, odlično. Aj, sad. Da, drži ga malo. Da ga skinem. Samo, drži ga, makni se malo. Ajde, drži ga, daj mi podignimo glavu. Pa ne drži glavu gore. Onda ga mi ide ovako. Ne, pusti, pobjeći će. Evo, ja držim krila, evo. Da. Drži, evo. Drži mu kriva. Ajde. Da se pusti. Evo ga. Dobro. Jesi ga smija? Da. Budi dobar. Sad se smirio. Ok, ajde. Dobro. On ti neće puno bježati. Opa čak se njima, evo. Evo, ti ga da ovako ne bude. Yep. This is turkey. Doesn't grow so much. Samo gledaj, no? Da. Ajde. Stavi ga sa boka da ga vidim. Boka sa strane. Sa strane ovako. Da. Da bude se on smirio, čekaj, pa će on biti na miru. Aha. Gle, ove su se tu počele tako bježi. Da, oni ide za paštama, ne? Ide za njima. Viš ga kako bi on prišao. Nesi ga ovako gore pa će on staja. Daj ga vamo. Di je on? Tako se njemu sve više deblja. Aha. A dobro, pati ga, dosta, aj ne čuj se.